Dosta interesantna činjenica za tebe jeste da si veliki pasionirani ljubitelj pikada. Imao si takođe i nekog državnog uspeha, ne znam da li si učestvovao internacionalno, pa kako si zaljubio u pikado, kako to funkcioniše uopšte kod nas? Ja nisam čuo da se nešto ozbiljnije dešava na, kažem, pikado sceni. Pa vidi, slabo smo medijski propraćeni, uglavnom ko organizuje turnir, lokalni medij napravi neki članak. U suštini postoje Pikado Federacije Srbije. Svi smo krenuli da igramo Pikado iz kafane. Svaka kafana ima elektronski Pikado i tu dolazimo i tu učemo, brate, Pikado celu noć u ture. Dok nisam upoznao jednog čoveka koji je, njih trojica su čak išli u Englesku, registrovali su u Svetskoj Pikado Federaciji, osnovali su Pikado Federaciju Srbije i jako loše funkcioniše taj naša federacija. Mislim, ne funkcioniše, naša federacija je loša. Naša federacija funkcioniše savršeno, ali sa onim sredstvima koje dobijemo od države, jer smo priznati od Ministarstva sporta i omladine, dobijemo neke jako male pare. Dobili smo preko 1,5 miliona, s time smo finansirali reprezentaciju i nagradni fond i funkcionisanje i sve, a sad dobijemo tričevih, ja mislim, nego 400.000 ili pola miliona na godišnjem nivou od ministarstva i to nam je naš dragi ministar Vanja Udovičić skratio, ne znam zašto, ali ima toliko glupih sportova koji dobije veće pare od nas, ima registrovano, ja sam trenutno, je bila pauza zbog korone, pa je izabrano novo rukovodstvo i predsjednik, čovek koji je Vata Jošević Sović Čoke, koji je trenutno predsjednik federacije, on čak učestvuje i na internacionalnim organizacijama ove turnire i jednostavno to je njegove strast i čovjek ima znanje i trenutno eto sad tako funkcionišemo, održavaju nam se Masters i manje više igramo iz ljubavi zato što nemamo finansijskih sredstava da to podignemo na viši nivo, ali funkcionišemo na inostranim takmičenjima, to su uglavnom bili open turniri, gde sam to više koristio kao odlazak da igram pikado i kao neki odmor. U suštini ja sam jedan prosječan pikado igrač u Srbiji, ima dosta puno boljih igrača od mene, ali eto nismo medijski propraćeni, to je to. Ali verujem da ima dosta ljudi koji vole pikado i koji ga se strašno igra. Imamo mi ovdje u Novom Sadu par klubova, ima Pikado klub Park, na Trifkovićom trgu, tamo pored Gerile, u Biljaru klub Park, onda imaš Pikado klub 26, gdje je kiša u kafeu baru Balkon, onda imaš Pikado klub Gerila, to je znači Pikado klub čiji sam ja član, prostorije su nam na mom nastavlju. Imaš Pikado klub Black Code, koji su na ovom nastavlju. Pikado Black Code je, kako da se izrazim, jedan od prvih. Gerila i Black Code su jedan od prvih klubova koji su učestvovali od osnivanja te Pikado federacije, pa onda krenuo masovljavanje, ima Pikado klub Žaba i Pikado klub Turđe, Pešta, Ruma, Inčija, Panovci, Beograd, Nišu, Čačka, Užice. Ima nas masovljavamo. Samo eto, problem je što finansijski mislim da ljudi ne vide tu neku svoju korist da bi ulazili sa nekim sponzorstvom, jer nije to medijski propraćeno. Čak i kladionice bolje da se kladionice teško. Glavni problem je što smo pod Ministarstvom sporta i omladine gde automatski spadamo pod opet kontrolu i gde je alkohol zabranjen. Tako da ne možemo da vijemo pivare kao sponzor i tako, ali mislim da će doći bolje za nas. A stvarno imamo vrhunske talente. Je li bilo nekih internacionalnih uspeha? Ja sam vidio da si ti pričao baš kako pikado uopšte nije skup, skoro ne treba ti nešto mnogo novca da se uloži. Pa je li bilo nekih uspeha u inostranstvu kod naših ljudi? Mislim, to evo, ja u stvari nisam ni znao da se održavaju ti turniri dok nisam vidio da se ti time baviš. Nije to postoje uopšte kao ozbiljnije. Vidi ovako, postoje dve pikado organizacije zvanične na svetu. Postoji ti VDF, to ti je World Dance Federation,
i mi smo članovi toga. I tu su ti svi pikadi sa sveta. E sad, određena grupa ljudi iz tog VDF-a se odvojile, napravile PDC, Professional Dart Corporation, i odvukli su najjače svetske igrače i one su ljudi vanzemaljci. Ali to je takav show biznis gde je osvajač tog svetskog prvenstva koji se igra krajem decembra i početkom januara osvaja $500.000 kao prvu nagradu, ali to su ljudi roboti, to je stvarno uživanje za gledanje, sve to da sam iz Vranja. Uživanje za gledanje, dolazim iz Vranje, tako da treba baš ući u tu priču. Međutim, ti imaš dosta turnira, dosta tih nekih podfederacija, privatnih federacija, uglavnom igra se kada se bude i na zvaničnim turnirima ja nisam imao nikakvih uspeha, ali na tim nekim open turnirima sam tako bilo stvarno u trećih mesta, tako ništa strašno. A naš jedan jedini predstavnik koji ima uspeh u pikadu, to je Lujer Perez, pikadu kluba i Makvica Zapatina, koji je bio 9 godina zaredom prvak države. On je postigao ono što ne verujem da će jedan igrač iz Srbije postići, da je igrao i na PDC World Cupu i na VDF-u. Znači, on je dostigao ono što je sam svaki pikadiste da zaigra u Alexander Palace u Londonu ili na Lakeside-u pred tipa 7.000 ljudi. Tako da, nije imao baš nekog uspeha, ali zaigra je tamo. Da, može se pohvali, bar je otišao. Pa vidi, od 2 najjača turnira na svetu on je igra novo. Tako da, to je to.